Daniela, obećanje, nije se u
chiudilo. Voilà. Vidimo se kupeđe da pevamo. Oh, obavezno. Šta će? Možemo mi bez Ramunika. Ne može bez Ramunika. Kako bude speva? Možemo i bez Ramunika. Može, može. Mere, mere. Pošto još te kupeće. Ništa, bre. Hvala puno, generalno. Živ bio, sve najbolje. S tobom se pozdravio. S tobom se pozdravio. Samo što krivo što dodam. Ajde sad da ti spodim. Ne vidi ovo, ne vidi. On nije zaboravio. On će mi dao da nije on temu. Odi ti, nemo. Da, so. Jelujko, da li ova možda bude sajt? Koja ova peća? A ima i lepog da se vidi. Neće skupla kopi, znači skupla šla da kupi kopi. Nije valja. Pa ja ti samo uprežeš. Pa normalno, da li zna da mu mi je ne, ne, treba čuvati ove noktiće. Pobana drago mi je. Rekao mi, ja sam drago. Sad to je nadima, inače drago. Prijatno. Ne možemo više, svi nas nešto znaju, celo selo priča, bilo svima daju. Ne možemo više, svi nas nešto znaju, celo selo priča, bilo svima daju. Nesali. Neka nam je spao, ego nešto kosi, ovde su nam drage, djavo da ih nosi. Vehar nam je pao, evo već po kosi, ovdje su drage, djavo da ih nosi. Selo Oh,
našla je divnog roka, samo da ga ne ispušta. Da, vidimo se, čekaj, dobro da pevamo.